Dobar dan, dragi moj. Moj ime je Lazar Ivanović, fizioterapeut, ambulante Equilibrium Physio. I danas ćemo snimiti video koji će vam pomoći da rešite bol u kolenu nakon dužeg stajanja. Znači, većina ljudi ima bol u kolenu nakon dužeg stajanja. I sada ćete vidjeti jedno par vežbi koje će vam pomoći da ta bol kroz 2 do 3 dana vežbanja, da kažemo, nestane. Sada počinjemo sa prvom vežbom. Vežbe se rade, znači prve tri vežbe radimo u ležećem položaju, znači idemo polako. Ako vas boli dosta noga, drugom rukom pomozite sebi da podignete nogu. Idemo polako da legnete. Nađete sebi udoban položaj i ovako. Znači, jedna noga je ispružena, a drugom nogom gledate da pritisnete kao petom podlogu. Znači, pritisak ide od gore na dole. Znači, kao da hoćete da se odignete, odnosno telo podignete tom jednom nogom. Znači, idemo dubo pritisak, 1, 2, 3, pustite. Pritisak, 1, 2, 3, pustite. Idemo opet, 1, 2, 3, pustite. I opet, 1, 2, 3, pustite. Vežbu ponovite od 5 do 10 ponavljanja, isto tako i sa drugom nogom. Sada ćemo ponoviti taj pokret. Znači, pritisak od gore na dole. 1, 2, 3, pustite. Pritisak, nemojte da idete u rotaciju skroz, znači samo pritisak kolena na dole. 1, 2, 3, pustite. Odnosno, pritisak pete na podlogu. 1, 2, 3, pustite, idemo 4, 1, 2, pustite, i još jedan peti, 1, 2, 3, pustite. Odlično. Sljedeća vežba je gde, znači prste, odnosno stopalo, podignete na gore, ova noga je ostala gore, idemo levo-desno. Koliko je moguće u cijelom kuku i kolenu. Rotacija nogi je levo-desno. Ne žurite, ne cimajte jako. Znači polako. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2. Napredan deo ovoga je da podignete nogu od podloge. Idemo 1. 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, pustite nogu i odmorite. Znači, radite prvo početni deo, ako vam je lako, podignite nogu i radite levo, desno, 5 do 10 ponavljanja. Evo ovako, treća vežba, sada ću raditi drugom nogom, ovu nogu ću podići na gore. Treća vežba je da bukvalno petom vučete podlogu. Ne morate mnogo jako. Važno je da je stopalo na gore i vučete iza da biste zadnju ložu, odnosno tik iza kolena, mišiće jačali. Znači, vučete podlogu. Vežbu ponovite od 5 do 10 ponavljanja. I sljedeće vežbe ćemo raditi baš sa valjkom. Ovim valjkom. Idemo da legnemo na leđa i stavit ćemo ovo ispod kolena.
položaje, namestite se da vam je udobno. Stopalo je zategnuto na gore. Podignemo nogu. Znači, stopalo na gore, podignemo nogu. Idemo pritisak valjka na dole. Uhvatite se za podugle gdje god. To je pokret. Znači, vežbu radimo od 5 do 10 ponavljanja. Ako nemate ovakav jastučić, možete slobodno da uzmete jastuk slobodno u kući, ove neke debljine, i tako da radite tu vežbu. Sljedeći položaj, sada ćemo da uzmemo valjak i da bacimo. Idemo položaj na boku, noga ispod je savijena, telo je pravo, stopalo zategnuto ka vama, noga, no, odnosno stopalo ka vama, noge koje ćemo da koristimo. I idemo, noga na gore. 2, 3, 4, 5, probajte ovu vežbu 10 puta, 6, 7, 8, 9, 10. Isto to ponovimo i sa drugom nogom, znači od 5 do 10 ponavljanja. A sljedeća vežba je da sada obrnemo noge, noga ispod je ispružena, noga ispred je savijena, zategnemo stopalo, znači rotacija tela ka napred, i idemo da podignemo nogu, znači tik malo od podloge. 1, 2, 3, 4, 5, obratite pažnju na disanje, 6, 7, ne žurite, ne cimajte nogom, nemojte ovo da radite, znači nego plako, 8, 9, 10, znači koliko ste radili sa spoljne strane, toliko radite i sa unutrašnje, možete slobodno 5 ponavljanja, ali mora da bude jednako. Tako da, dragi moji, to bi bilo to i od ovih vežbi za koleno. Sada ću vam pokazati samo još nakon ovog vežbanja kako možete da se, da taj deo mišića opustite, odnosno ne istegnete više, da kažemo da izmasirate, i tako će se još dodatno bol u kolenu smanjiti. Tako reći, posle par dana i u potpunosti nestati. Vidimo se u nastavku. Znači, ovo je dodatak videu. To je video, to je deo gdje ćete sada sami sebi da opustite bolno koleno. Mi imamo valjak, znači koji ćemo to da opustimo. Ako imate valjak, odlično. Ako nemate, gledajte flašu, barem nek bude, znači ono, 2 litra. Da biste imali pravilan neki položaj i da možete da opustite nogu. Znači, idemo da, evo ovako, stavimo valjak, u ovom slučaju kod nas, i uzmite slobodno flašu vode, flašu punu sa vodom, namestite se tako da telo legne, bukvalno taj deo, nemojte skroz dopustiti da se ne povredite, ali, znači, naslonite se i držite se vašim rukama za podlogu. Idemo da bukvalno klizite preko valjka. Ovo jako boli, vidit ćete. Činit će vam se kao deo ovo sada da radim. Ali, nakon par dana vežbanja imat ćete takvo olakšanje da, verujte mi, nećete moći da zamislite koliko će vam biti prijatno. Isto tako, morat ću da vam pokažem kako ide na drugu nogu. Isto to, ja ću samo promijeniti položaj tela, ja ću da se pomerim. Isto tako, znači, vidjeli ste, pomeramo telo, oslonac na lakat, namestite da
vam lijepo legne koleno. Znači možete ovako, možete ovako. Naćete kako vam više prija. Idemo da klizimo. Boli malo, znam, vjerujte, tu je jedna velika tetiva kvadricepsa. Idite do kolena koliko god možete. I tako opustite vaša kolena. To je to, dragi moji. Opa. Ne žurite. Nisu sve ove vežbe lake. Radite polako. Uzmite čašu vode, odmorite. Nemojte ni prevelike pauze da pravite. Vežbajte svaki drugi dan. Vidite kako možete, kako imate vremena, ali verujte, nema tog leka na ovom svetu koji može da zameni pokret. Koju tabletu vi da popijete, a da pokrenete telo? Nijednu. A pokretom možete zameniti mnogo lekova. To je pričao naš profesor Zec sa naše fakulteta, koji je izdao mnoge knjige o fizioterapiji. I verujte, pokret je život. Samo da vam kažem. Vežbajte, budite sa nama, sve što vas zanima napišite u komentaru, tu smo, ko nije do sad, neka nas zaprati na kanalu, imamo ono crveno dugme, subscribe ili prati. Stavite neki like, delite dalje, pomozite drugima, pomozite nama da, pomozite nam da vam pomognemo, napišite šta vas zanima, šta vas muči i mi smo tu za vas još jednom. Moje ime je Lazar Jovanović. Fizioterapeut, ambulanti, Equilibrium Physio, veliki pozdrav od mog tima i mi se vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav, društvo!